Pa protestujemo zato što mislimo da to uopšte nije normalno što se ovamo zakopavaju u leševi. Jer, kao što kaže čovek, tu se sva voda, kad budu velike kiše, jake kiše, sva voda se sliva tu i dolazi opet kod nas ovamo. A mi tu kopamo zemlju za ove papriku kad sejemo u proleće, sad u mart mesec, opet ćemo da idemo tamo da kopamo. Gde da kopamo? Sad da kopamo svinje i leševi da tražimo tamo. To mislim da nije normalno. Treba da se odredi jedno mesto. Čuli smo da ima određeno mesto dole gde je deponija. Iskopane su, tako smo čuli, rupe, da se dole to tera. A oni teraju ovamo, to nije normalno. Upravo se problem je što uništavaju svinje. Ljudi, znači, ima ko se samo izdržava od ovo. Sada radi sad. U prosjeku, evo da je najprosta računica. Jedna svinja, 5 godina da se prasi po 2 puta, to su 100 prasad za 5 godina. To je jedan problem. Jedna svinja prasa. Ne, ali kažem, to je jedan problem, to je jedna situacija. Jeste. A sada, vi protestujete, koliko sam čuo od ljudi, zbog toga što pretpostavljate da kopaju jame da bi se hranjivali u ginule životu. Pa da, doteraju iz druga sela u naše selo. Zašto? Neka si kopaju svak u svoje selo. Hvala Bogu. Što u naše selo doteraju u Krpici? Neka se te uz vodu, Berlovac, gde su ubivali. A i prvo to što je glupo što su ubivali. To je pa drugi problem. Ma to ako u Krpac se doteruje, da se zarovi gde ne sme da ništa da to te se sve odgore voda u Krpac, pa će se zarazi celu Srbiju, ne Evropu. Šta vi mislite, kako bi trebalo to rešiti? Ma to ne treba, ja ne mogu da razumem, sve sam svinje zatvorene u i sad je bijemo. Dakle, ja ne mogu da razumijem. Koji je to, tu je školu naučil da izbije sve te svinje, da spasi sve. Nek ne spasi skravete, da budemo građanje, da idemo na more, da se provedemo. Mi nemamo slobodno vreme nikad. Jer to hoćete da neko drugi radi umjesto vas? Nema da radi, ti je što spašavu sar, neka karaju i skravete neki skaraju. Šta vi mislite, kako bi trebalo ovaj problem rešavati? Problem da rešimo. Problem da se reši da to ne je trebalo da im da da ulezu u Krpac. Trebali su da to stopiraju. I nema ulazi što kopu duva sa. Koju bolest ostavlju nas na seljaci? To je bolest ostavlju na seljaka. A iz tog kraja koji je od mene udaljeno 500 metara. Nema ni 500 metara. Nema ni 500 od mene. To je čista zaraza. Svako veče šakali dolaze gore, viju, i to je, evo, traje nekoliko dana. Ja sam inicijator za ovo što je ovde narod se sakupio i ovo što sam odradio. To ne može da me niko ubedi da kaže da sutra kad dođe ta voda, šta će da bude u Selobor? Šta će da bude? To niko ne preduzima. Ja sam zvao i deponiju koji su rekli da mora tako da bude. Da mora da bude bilo gde u Držinu, daleko, onda ovde je najbliže da se to odradi.